Gotovo, završeno. Čekamo da urade platanici, pa onda vraćamo kablove ponovo. A ovaj će da seku? Da, taj će ovaj da iskubu iz korene. A ovaj tamo? A onaj, koliko se razume, neće da diru ništa. A taj smet? Taj će da popresiču tu, pa će ga zbagi da celi izvrati. Vidite da ima i suvo... Pa ima. Propao je. Ma i tu mi na ulaz baš. Došlo na vreme. Če se nasade nova drva, ima drugi... Da, novi život. Pa da. Sigurno. Pa dobro, lepo se radi. Lepo se radi po gradu, ja sam zadovoljan lično. Pa, rastemo, razvijamo se. Da. Svaka čast. U odnosu, posle Titu, samo je Vasić napravio nešto. A između, ajde da pričamo pošteno. Ne možda i da ih zapamtimo koji su bili. Ne, ja ih znam koji su. Ja ih znam, ja od 90. sam opozicija bio. I u koaliciju zajedno i u SPO, ako sam u Telekom, te oni znaju. Jedini koji je imao onu stvar da... Da, svaka čast. Pa jeste, urađeno je mnogo. To je činjenica, ko je za koga, ja o činjenicama pričam, a ne o... Kad je park počeo se radi, to su ljudi se bunili se kod drva, a ono je lepota. Lepota, ne jedan, mnogo njih. Da. Jel' tako, drugari? Kao ne, posle Titu, koje seoske puteve asfaltiraju i profitu? Ko? Tito pa vas, to je činjenica. Evo nekle, generacija da, generacija da. Ajde, generacija. Svaka čast, kako se zovete vi? Ja, Dragan Tačić. Dragan, vi? Mila, Mutišević, eto me. Da, svakam čast. Ovo je reklama za Telekom. Ne, to je činjenica. Inače, u pravu ste za izgradnju Pirot je sve lepše i lepše. Da li ja volim nekog ili ne volim, to je drugo. Ja mogu lepoti da pričam, ali činjenica ne. Svaka čast. Ali dobro. Idemo dalje. Ima i gore i bolje. Na kraju karijere, to za mladi treba. A nismo, vi ste mladi. Dobro, 58 godine. Aj se menjamo. Oni je dvica slika i samo begu. A gledaj, oni je mladiti. Gledaj, oni je snaočer. Mladiti. Dođi vamo na intervju. U hladovinu. Dođi vamo me. Nema, od ovu omladinu nema ništa, Paolo. A, dobro, naučit će. Pa, je drži ga, kad propadnemo. A? Nauči kad propadnemo. Niko nam nije javio još. Paone, mi smo i šoferi, i kopači, i majstori, i sve. Sve, Marijeme. Sve radimo. Sve znate? Sve. Ala, vera. Sve radimo. To je više mana nego vrlina. Tako je. Pa jest. Stara kajla. Ništa neću da kažem. Pa? Sve sam osetio na svoje koži. Da. Ajde, živjeli, svaka čast.